Aj za pokoj duši. Nek mu je laka crna zemlja. Nek mu je laka crna zemlja. Za dušu. Kakav je bio dobar Beber. O, Bože. Ruku kakvu je imao i kakva mu je britva oštra bila. Ej, kako je on štucao brkove na tankom. Tek što je zube vadio, cimne i gotovo. Pa kad je imao dobro podmazana vrata. Jesi vidio damu nekad u životu? Kako prava dama izgleda? Nikad. Evo ti prava dama. Svaka čast. Mogu samo da gledam. Tako ti priliči. Ljudi, stigao novi berber. Ljudi bre, pa niste platili. Ne brije ko naš pokojni Toša, nadero je. Pa naćemo drugog, šta nas košta. Tako je. Pa da proverimo ljudi. Upadaj. Dobar dan. Dobar dan. O, dobar dan, dobar dan. Izvolite ući. Dobar dan. I ko je prvi na redu? Jelbrico. Umeš li ti da briješ, da sišaš ko naš pokojni berber Toša? Grom te spalio, derane. Ta ja sam završio najbolje berberske škole u Beču i Parizu. Da, da. Šišao sam aristokratiju širom Evrope. Nema tog vladara koga moja ruka i brica nije gladila. Lični sam frizer i intiman prijatelj danske i engleske kraljice. Da, da, derane. A dok sam služio vojsku, lično sam brijao Tita na Brionima. Ala, ovaj laže, za njega je baron Minhausen pravi amater. Baš su tebe našli od toliko berbera. Ti da sve njih šišao, ti bi imao preko 100 godina. Sve sam ja njih šišao, ali izgledam mladoliko. Jer sam napravio eliksir za podmlađivanje i onu stvar ima moć da usporava starenje. I zato ja imam sad 42 godine. Šta je, ne verujete mi? Ma verujemo mi tebi, nego ti je malo čudna priča. Ma kad vam kažem, istina je. Nemam ja šta da vas lažem. Vi ste moje mušterije. Evo, častim jedno šišanje. Ako je džabe, evo ja ću prvi. Majstore, daj malo da probamo taj tvoj eliksir. Tamo posla. Ja samo pijem iz moje flašice, niko drugi. Jel, majstore, taj tvoj bućkuriš stvarno deluje. Ako hoćete, napravit ću i vama jedan. Ima sve da vas podmladim. Ako je tako, ted napravi jedan. I meni? Meni dva.
Ako će svi, onda ću i ja. Nema problema, eliksir za sve. Ej, zaboravio sam da vam kažem. Hiljadarka za flašicu. Pa zar nije džabe? Ma nema džabe ni kod stare babe. Hoćeš eliksir, daš pare, podmladiš se. Evo svakom po jedan eliksir. Brico, ako ne bude delovalo, pokojni si. Delovat će i to brzo. Gotovo. Majstore, jedan zulufi je kraće. Ma čini ti se, brate. Jeste, evo odavde se vidi. Ajde, čuti tamo i cucaj. Šta ti znaš? To je sad moderno u Parizu. Ovaj tvoj eliksir pokvaren, smrdi na kiseli kupus. Je, da ti nisi neki stručnjak. Čuti tu i pij. Jel hoćeš da se podmladiš ili nećeš? Bog te, mene počelo nešto da zavija u stomaku. I mene isto. Burla je. Teško meni, usraću se! Eto, već deluje. Šta se vam vrlo? Jebem ti klozet! Jebote! Jo, šta nam je uradio? Utero mami, košta će ga ovo? Pa baba i ja smo probali taj eliksir, puštamo ceo dan golubove po avliji i sad sam primetio da brkovi rastu i predosećam grobljansko cveće. Al me proteralo, a tek kad sam prdno, spale mi gaće na sandale. Jedva sam stigao do klozeta. Donao ja eliksir kući. A žena ni da čuje. Kaže, sve su to gluposti. Neće ni da spava sa mnom, zato što mi je jedan zuluf kraći. Ne vruje da je to poslednja moda u Parizu. A joj kažem, ni sveta nisi videla. Vajda je majstor Đura, znaš šta je sad u modi. Pomislim. Ne daj Bože da dobijem trovanje stomaka od berbelog eliksira. Bolje prvo da proverim. Dam jednu flašicu. Mom biku i odvedem ga kod komšijske krave. Kad je bik naskočio na kravu, on štalu nije srušio. Osim sračke, nisam osjetio da eliksir deluje. Đura kaže da se prvo mora očistiti creva, pa tek onda ide podmlađivanje i ona stvar. Jel, Đuroj, ti stvarno bio dobar s Titom? Pa ja sam ga pratio po celom belom svetu.
E, kad se samo setim, bila su to divna vremena. A kako si ti upoznao Tita? Na Brionima. Bio na straži, polnoć, mrkla noć. Kad čujem nešto šuška, šta šuška majku mu? Ja pogledam malo bolje, a neko preskače beden. Ko preskače beden? Ja repetiram pušku i kažem stoj! Ko ide? Pucaću! On kaže, ne pucaj! Ja sam! Kad ja malo bolje pogledam, ono Tito. Ju naopako. Šta će Tito na bedenu? Slušaj dalje, pitam ja njega. Pa zar ti ne spavaš? A Tito kaže, bio sam malo u šfoleraci. Nemoj da me odrši Avanki. Taman posla, imam ja moju berbersku reč. Još te noći skinuo me sa straže i postao sam njegov lični berber. Da, da. Neverovatno, da čovjek ne poveruje. A sećam se jednom, morao sam da idem na Kubu da ošišam Fidela Kastra. Siroma Tito morao sam da se vrije. Kako si iskasapio? Na šta je ličio? Naopako. Alo bre Brico, nisam ja došao da se šišam, već da se brijem. Nemoj ti da se meni mešaš u posao, valjda sam ja majstor, valjda ja znam šta radim. Bravo. Zdravo. Zdravo. Bravo. Šta je, zatvoreno? Pa možda se uspavao. Ma sigurno se je skenjao od one njegove špecije u pičku. Neka, neki njega malo protera, jebi ga. Pa to ne liči baš na njega. Ajmo ljudi u kafanu, da ne dan gubimo. Ajmo, idemo. Idemo. Alo, gazda, da nisi ti možda video Đuru? Taman te, Đuru, da ja sipam turu, a? Pa gde bi mogao da bude taj Đura? Čuo sam da duguje mafiji veliki pare. Možda su ga uvatili u šteti. Taj je bio veliki švaler. A možda ga je i gazda likvidirao ili vidiš da mu je posao stao? Ljudi, ajde da ga potražimo. Hajde, idemo. Hajde, idemo. Hajde, idemo. Nema ga nigde. A jebote, ko da je u zemlju propao? Evo dan ga tražimo, ko zna šta je sa njim? Dosta je ljudi, idemo. Idemo dosta ljudi. Dosta smo ga tražili. Tako je. Daješ jednu turu. Daj vamo jednu isto. Evo ti trojka, za Milojka. Zahvaljujemo. Hvala. Izvolite, gospodine. Hvala. Konobar. Mani konobar. Ne puštaj više ove amatere u kafanu. Ne, nego ja sam završio, te ušišao sam te. A, evo ruke. Bigaj. A ja mešam sad. Aj, brate, super. Cepaj, cepaj. Ljudi! Vratio se Đura! E, jebo vas, berber! Đuro, gde si bio? Nije te bilo dva dana. Ako on kaže, nećete mi verovati. Ma, verujemo mi tebe sve. Ajde, Brico, pričaj, pričaj! Nemoj nas držati u neizvesnosti! Ajde kad ste ne valili. Ja preksinuću, pospremim radnju i krenem kući. Taman što sam odmakao od radnje, ispred mene zakoči neki auto. Mora da se uplašio, šta ste li od tebe? Da nisam sigurno da se uplašio. Što se nisi branio? Zatekli me. Ja znao da će oni mene napasiti. Zazad ja njima.
Dobro, dobro, i šta je bilo dalje? Ko ste vi? Šta hoćete od mene? Mi smo ljudi u crnom. Tajna služba za koju niko ne zna. Đuro, izvini što smo te oteli, ali moraš da obaviš važan zadatak. Od tebe zavisi napredak cijelog čovečanstva. Pa mogli ste me lepo zamoliti. Šta treba da uradim? Da ošišaš cara galaksije. Koga da šišam? Cara nad carevima, gospodara svemira. Van zemaljca? Tako je. Ako car bude zadovoljan, bogato će nas nagraditi. Dozvolit će nam da putujemo kroz vrijeme. Ali ja nisam nikad šišao van zemaljca. Nisam ti ja tako dobar, Berber. Ima i boljih od mene. Znao mi sve o tebi. Čuli smo da si šišao mnoge poznate ličnosti. Nije to baš sve istina. Ja volim malo i da se pravim važan. Znamo mi sve. Ti si idealan za ovaj zadatak. Nemojte se ljutiti. Ali ja ne bih da šišam cara. Nemamo vremena za priču. Car ne sme da čeka. Popi odmah ove tablete. A za čega su te tablete? Nisam bolestan. Kad progutaš te tablete, govorit ćeš carovim jezikom i sve ćeš ga razumeti. Ajde, ajde, gutaj te tablete. Car ne sme da čeka. Od tebe zavisi napredak Kad sam dodirnuo caru kosu, udari me struja. Car bio pod naponom. Pa kako čovjek može da bude pod naponom? Car nije čovjek. Istina. Kad mi možemo da budemo pod gasom, što car ne mogu biti pod naponom? Pa kako si ti šišao cara kad te tresla struja? Dosetim se ja. Izvadim drot iz džepa, uzemljim cara, mene prestane da trese struja, ja nastavim da ga šišam. Tak,
Eto, zato me nije bilo dva dana. Sram te bilo, tako matora lažeš. Tako se ne sere ni od eliksira. Znao sam da mi nećete verovati. Ti misliš da smo mi glupavi? Sav svet zna da vanzemaljci ne postoje. Ajmo u kafanu. Stanite, ljudi. Od danas menjam Berbera. Moja noga više neće kročiti ovu radu. Ni moja. Ne lažem, majke mi. Ne razumem. Kad ih lažeš, svi veruju. A kad govoriš istinu, niko ne veruje. Ma daj taj papir ovamo, ja ću da pročitam. Dragi naš Đuro, evo okupili smo se ovde, ko zna gde, da ti se u ime svih nas izvinemo, jer smo otišli bez pozdrava i svečano uručimo zahvalnicu, jer si nas rešio, bejde. Hvala ti što si nas oslobodio poreza, računa za struju, kredita, globalizacije, demagogije, prevaranata, lopina i loših političara. Sad smo samo duše, pa ne moramo ni za hranu da se trošimo. Ovde nam novci uopšte ne trebaju. Jedino nam fali malo alkohola, ali se polako navikavamo da ga nema. Ovde ne moramo ni da radimo. I baš nam je lepo. Kako na onom svetu nikad nije bilo. Hvala ti, ko bratu.